Mi smo u jednoj dobroj beogradskoj osnovnoj školi. U stvari sve su dobre, ako iz njih izlaze dobra deca. Ali još je važnije da se radi ne samo na onome što je nastavni plan i program, nego i šire i dalje. Deca provode više vremena u školi nego sa svojim roditeljima. I parking servis, s obzirom na to koliko nam je dece stradavalo nekada u saobraćaju, odlučio da pokrene akciju Đaci vas mole, usporite pored škole. Partneri smo od prvog trenutka na tome, a danas pravimo i mali preseden. Uživo iz škole France Prešen prenosimo prvu predstavu u ovoj sezoni. Jovana je naravno na licu mesta sa direktorkom škole. Slušamo vas i gledamo. Želimo dobar dan, da, za koji minut počeće predstava, sve ono što su klinci do sada naučili će biti predmeto sa ove bine, tako kako našim gledaocima, tako i velikom broju đaka koji se već okupio. 16.000 kesa poput ove je već podeljeno i bit će podeljeno. Unutra se nalaze prsluci koji signaliziraju i skreću pažnju vozačima na to da su mališani kraj njih i da oprezno i usporeno treba kreći škole. Prvo reč dajemo direktoru parking servisa Andriji Čupkoviću. Želimo vam dobar dan, zahvaljujemo na izdvojenom vremenu. Koliko god da naši sugrađani imaju primedbe na rad, ako ih imaju, ovo je ono pred čim svi skidamo kapu. Jeste li svesni toga, jeste li svesni odgovornosti koju imamo nad mališanima? Naravno, mi smo društveno odgovorno preduzeće. Hteo bih da kažem da čitavu deceniju smo sa đacima, da u prethodnih 9 godina preko 120.000 učenika je prošlo našu edukaciju, gde decu učimo kako se ponašaju u saobraćaju. To je nama veoma važno kao društvenom odgovornom preduzeću i danas smo počinjemo jubilarnu desetogodišnju akciju sa ovim svim mališanima i danas ćemo i njih edukovati kako se ponašaju u saobraćaju. Mnogo stvari smo uradili radi bezbednosti saobraćaja, takođe i grad Beograd je uveo zonu uspornog saobraćaja, što je veoma važno reći. Imamo zahtev ove škole vezano za donaciju da im pomognemo oko obezbeđenja unutar škole, što je inovacija. Uopšte u gradu Beogradu ovim putem pozivam društvene odgovorne kompanije da takođe i drugim školama pomognu. Mi ćemo na neki način pomoći ovoj školi France Prešern da se ova deca osjećaju bezbedno. Naš zadatak je da deca budu bezbedna, da zone usporenog saobraćaja budu, da đaci bezbedno prelaze ulicu, da bezbedno dolaze do škole i ovo je jedan od načina kako mi to sve sprovodimo je već čitavu deceniju. Navijamo da još mnogo decenija bude posvećeno najmlađima. Hvala, direktorka škole Biljana Blagojević, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Veća je odgovornost u stvari na vama. Sa vama klinci provode više vremena nego sa roditeljima, vrlo često tokom radne nedelje. Je li to velika motivacija i kako na to nastavnici, ali i vi reagujete? Pa bezbednost dece jeste je prioritet kako u vaspitno-obrazovnom procesu, tako i samog društva. Mi smo škola otvorena za nove ideje, negujemo zdrav duh, imamo niz aktivnosti koje se bave sprečavanjem vršnjačkog nasilja, tako da je ovo jedna od akcija koja osnažuje bezbednost dece u tom smislu. Akcija Usporite pored škole, đaci vas mole, evo traje već 10 godina i taj program je prošlo 1200 učenika naše škole za tih 10 godina. U svakom slučaju, kada je interes dece iznad svih nas, onda dileme i problemi na koje nailazimo prosto su uvek rešivi. Nadamo se da će tako i biti, ali da ćemo biti bez problema kada je o bezbednosti dece u Beogradu, ali i svim osnovnim školama u Srbiji reč. Danas pada kiša, usporite, otvorite sva četvoro očiju i dite nad svojom decom. Toliko od nas, Sanja, vrlo brzo će početi prenos za naše gledaoce onoga što su klinci pripremili iz škole France Prešern. Toliko, hvala. Nek idu. Dobar dan. E, kako ste? Se naspavali svi? E, super. Neko jeste, neko nije, nema veze. Evo ovako, ajde da se dogovorimo nešto na početku. U stvari da vam se predstavim, ja sam Miki i ja radim u parking servisu u Beogradu i imam najljepši posao na svetu, to je da se družim sa đacima prvacima i malo pričam sa njima o saobraćaju. Da li smo došli na pravo mesto, da li ste vi đaci prvaci? Odlično, da se dogovorimo na početku. Moja drugarica Ivana iz saobraćajne policije je tu i ona će s vama nešto pričati, ali
moramo pažljivo da slušamo. I dogovor je kada jedan priča, ostali moraju da. Odlično. Kad vam budemo postavili neko pitanje, vi samo u miru i tišini podignite ruku i mi kažemo reci ti, reci ti, reci ti. Da li je to dogovoreno? Da. Ako smo se nešto dogovorili, dogovor treba da se... E, da vidim da li znate da poštujete dogovor. Može? Da. Ajmo svi ovako brzo prst gore. Jedan priča, ostali... Hvala lepo. E sad, ja ću da pričam malo o prslucima. Moja drugarica i vaša saobraćeni policajac Ivana će pričati malo o osnovnim pravilima o poznavanju saobraćaju, odnosno osnovnim pravilima kako da se ponašate u saobraćaju kada krenete od kuće do, kad krenete od kuće do škole ili od škole do kuće. Je li to okej? Okay? Ali pre toga u goste su nam došli, došli moji vaši drugari su došli, to je hor Čarolija. Hoćemo da pevamo jednu pesmicu zajedno sa njima, može? Ajmo aplauz jedan za njih da oni uđu, molim vas, hor Čarolija, izvolite! E, šta ovdje? Ali pored hora Čarolija, došla je još jedna super devojčica koja će pevati zajedno sa horom Čarolija, ali neka bude iznenađenje, jel može to da bude iznenađenje za vas? Odlično. Hor Čarolija, da li ste spremni? Odlično. Evo, ja ću da uzmem ovaj mikrofon i da dam devojčici jednoj. Devojčice, dođi. Možeš. Pogledajte ko nam je došao. Jedan aplauz. Bravo, drugari! Sada ćemo vam pevati jednu najlepšu pesmu o saobraćaju. Pazi dobro. Mi smo čuvari za ljubav, mi smo čuvari za snove, a vi odrasli ste čuvari za reči pesme ove. Na početku ja sam došao, o čemu treba da pričam, ja sam znao. O saobraćaju, evo ovako, meni su rekli neke čike i tete da sam ja stručnjak za prstuk, pa ću ja malo o prstuku da vam pričam, jel može? Ok, moje prvo pitanje za vaše pametne glave i vredne ruke glasi, da li ste spremni? Da li ste ovaj prstuk nekad vidjeli? A da li biste voljeli da imate ovakav prstuk? E, to zavisi od vas, dobit ćete prstuk, ali morate da mi pokažete, kažete osnovno znanje o saobraćaju. Može? Prvo pitanje, odnosno ovo je četvrto pitanje glasi. Čemu služi ovaj prst?
Izvolite vi, gospođice. Da nas uoči, a ko treba da nas uoči po mraku kada... Aplauz, tačan odgovor, molim vas! Bravo! Znači, ovaj prstup nam služi da bi nas videli vozači. A da li samo po mraku ili i po danu i po mraku? I po danu i po mraku. Jeste. Noću kada vozači upale svetla na svojim automobilima, ove trakice šta rade? A danju kada, evo vidite, danas je kiša i malo je sumorno neko vreme, ovaj prstup je svetlo žute boje i vozači nas mnogo bolje. E, odlično. Znači, prstuk nam služi. A čekajte, kada bi trebalo da nosimo ovaj prstuk? Kada nas treba da vide vozači? Izvolite vi, gospodine. A kada vi učestvujete u saobraćaju? To me interesuje. Izvolite vi. Izvolite vi. Kad vozi, ko? Mi. A ti? I ti? Aha, pa jeste, i ti kad voziš bicikl. I ti si vozač, i kad voziš bicikl, treba da imaš ovaj prstuk. Ali ne samo kad vozimo bicikl, nego kada... I kad ideš u školu, molim vas, aplauz za ove dve devojčice, ode svaka čast. Znači da ponovimo, prstok nam služi da bi nas videli vozači, nije bitno da li je noć ili dan, ali njega nosimo kad, svaki put kada idemo od kuće do škole, od škole do kuće, kada vozimo bicikl, skate, rolere, trotinet. Da li se slažete sa mnom? Da li obećavate da ćete da nosite ako vam poklonimo jedan? E, to ćemo da vidimo još, treba još malo znanja o saobraćaju. E sad, ja sam rekao ova osnovne stvari o prstuku. Meni rekoše da sam stručnjak za prstuk, ali sa mnom je došla moja super drugarica i vaša Ivana, ona je saobraćajni policajac i ona je stručnjak za saobraćaj. Može jedan aplauz za nju, hvala. Ivana, dođi! E, čao Ivana, vidi ovako, mi smo, moji drugari i ja, malo smo pričali o saobraćaju, odnosno pričali smo o prstuku. Da, ima prstuk, da, ali moj prstuk, na njemu piše... Šta piše na njemu? Saobraćajna... E, posle ćemo i to da vam pokažemo. Hajde Ivana da pričamo malo bliže ovde, da nas čuju drugari. E, sad ovako, molim te, hoćeš li da ih... da ih propitaš malo. Ali ona osnovna pravila koji treba da znaju đaci prvaci da bi bezbedno išli od kuće do škole. Jel može? Jeste, osnovna, ali najbitnija pravila za nas. Jel tako, drugari? Vi ste u saobraćaju najčešće putnici i pešaci. Jel tako? Naravno, krećete se trotoarom i želite da pređete kolovoz. A na kojim mestima mi smemo da pređemo kolovoz? Izvoli, dušo. Na pešačkom prelazu. Aplauz, tačan odgovor, molim vas, bravo, majstore. A kako mi drugačije zovemo taj pešački prelaz? Krokodil! Možda, ne izvoli. Zebra, naravno. Odlično. Tačan odgovor, još jedan aplauz, molim vas, bravo. Idemo dalje. E, sad imamo još jedno mesto gde smemo da pređemo kolovoz. Šta mislite, na kom mestu? Izvoli, duša. Tamo gde postoji semafor, bravo. Odlično, još jedan aplauz. Još, čekaj, samo malo, samo sad se čekaj. Nisi ti drugi razred, izvi. Sigurno. Prvi razred i sve to zna. Aplauz, molim vas, ovo je nema. E sad, imamo pešački prelaz, imamo trotoar, imamo semafor, samo još fali da pređemo u tačno. Jer imamo, znači, imamo, evo ga pešački prelaz, imamo jedan semafor, jedan mali semafor, evo ga semafor, može ovo da bude semafor, odlično, evo ga zeleno, evo ga crveno, odlično, i imamo znak da je tu pešački prelaz, jel tako, jel sam dobro rekao? Naravno. Da, i ovi drugi znakovi nam nešto i ne treba, evo stavit ću ovako jedan semafor ovde. Za nas pešake. Za nas pešake. Da mi vidimo kako treba da pređemo ulicu. Evo ga. Jel može tako? Da. Odlično. I da ima da imaš neki znak, znak stop recimo. E, da. A ko mora da stane na ovaj znak? Automobili. Evo, negde ćemo da stavimo, eto, čisto da budemo 100% sigurni. Sad mi pravimo raskrsnicu kakva nam odgovara. Evo i semafon i znak stop. E, sad treba da pređemo ulicu. Šta smo rekli, Ivana, kuda se kreću pešaci pre nego što pređu ulicu? Preko? Ne, pre nego što pređemo ulicu, kuda se krećemo? Trotoar. Evo, ja sad idem, ovo je ulica, idem trotoarom. Jel ovako? Stao sam, došao sam do pešačkog prelaza.
Ivana, molim te, proveravaj da li su tačni odgovori njihovi. Naravno. Došao sam do pešačkog prelaza. Šta sam prvo uradio, drugari? Stao sam. Jeste. Znači, obavezno i pravilo, prvo pravilo glasi. Kada dođemo do pešačkog prelaza, moramo da stanemo. Evo, tu je semafor neki i meni je semafor rekao da je crveno i ja moram još da čekam. I sad vidim da će se uključi neko drugo. Evo ga, zeleno. Šta sad mogu? A, tačno, pre nego što počnem da prelazim ulicu, gde gledam prvo? Pa onda? Pa opet? Ajde ovako da mi pomognete, gde gledam prvo? Pa onda? Pa opet? Kada vidim da nema nikoga, da su svi stali usput malo i oslušnem, šta radim onda? Prelazim ulicu, ali sve vreme dok prelazim ulicu gledam malo levo, malo desno. Malo levo, malo desno i prešao sam ulicu. Samo da pitam, Ivane, ovo bilo tačno? Da. Može na brod za mene sad, ja sam tako radim. Ali čekajte, sad, Ivana, meni sad nije jasno, meni su drugari rekli, skreneš levo, desno, levo. Ja nisam potpuno siguran. Nisam potpuno siguran da vi znate gde vam je leva, gde je desna ruka. Leva ruka gore, sad! Leva, leva. Evo, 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 ko je zaboravio neka prepiše od mene? Desna! Leva! Desna! Leva! Desna! Desna! A, crsta! Idemo još jednom. Leva! Desna! Leva! Desna! Obe ruke gore! Eta, Ivana, kako se, šta radiš? Eto. Ima novo, obe ruke gore! Ima nešto novo kod tebe, nema. Svašta. Obe ruke gore! Super! E, drugari! Drugari, ajmo, da smo se dogovorili? Ivana, ja bih te zamolio sada da stojiš tu stalno sam, pored mene sve vreme. Ja ću njima da postavljam pitanja da vidim da li su oni naučili ova najosnovnija pravila. Može? Može. Okej. Okay. Evo ovako. Svi u glas mi odgovarate da vidim da li ćemo da li ćete da dobijete prst. Dobit ćete sigurno, nego samo da proverimo vaše znanje, ja se šalim. Ovaj prst dok nam služi da bi nas video ko? Svi zajedno. Bravo. Kad nas vide vozači, oni moraju da? I mi smemo da pređemo? Ulica se prelazi preko pešačkog? Ili ga drugačije zovemo? Na tom pešačkom prelazu može i ne mora da postoji jedna bandera koja se zove? Zeleno! Crveno svetlo kaže? Stop! Zeleno kaže? Zeleno! Kada nam kaže zeleno da krenemo? Ne smemo odmah, nego pre nego što počnemo da prelazimo ulicu, gde gledamo prvo? Levo! Pa onda? Levo! Pa opet? Levo! Koliko puta najmanje? Tri puta. Gde gledamo? Levo! Desno! Levo! Usput malo i? I kada vidimo da su svi automobili stali, šta radimo onda? Prelazimo ulicu, ali sve vreme dok prelazimo ulicu gledamo? Pa široko neka ulica, ljudi, dok pređemo, ima leva ruka gore, sad! Da vidim levo. Leva, leva, ajde, prepiši, prepiši, prepiši. Desna, leva, desna, obe. Obe ruke gore. Obe ruke gore. E, sad, molim za malo pažnje. Molim se malo pažnje. Ivana, molim te, reci mi, da li su moji drugari odgovorili tačno na sva moja postavljena pitanja? A, razmisli dobro. Koliko dugo moram da razmislim? Gotovo! Da, definitivno da. 100% sigurno? 100%. 1000%? Milion. Aplauz, Ivana, svako. Super. E sad, znate šta, drugari? Da dobijete... Opa, čekaj polako! Najosnovnije pravilo u saobraćaju... Morim prstić, ajmo! Drugari, jedno od pravila u saobraćaju je... da li znate vi da pevate? Da! Svi me pitaju kakve veze ima pevanje sa saobraćajem, pa ima!
Da li vi znate, stani. Da li znate vi onu najbolju pesmu za pevanje, zove se Razbole se lisica, otišla kod doktora? Da. Ne, dobro. Da li znate, da li znate onu pesmicu Miš je dobio grip pa je seo u autobus? A da li znate onu moju omiljenu, omiljenu pesmicu? Ono sva deca laže. Da vas čujem, ali tiho, da li znate to? Da čujem samo. Sva deca laže do mole. Da čujem. Usporite more. Eto, da li znate ko još zna tu pesmu? Ko? E da, nisam ih pozvao. Ko je čarolija? Opet ste me prešli. Pa hoćemo li, drugari, ovo je posljednje pitanje, hoćemo li da otpevamo zajedno svi tu pesmu? Ko nam još fali? Ko nam još fali? Ko, ko? Leontina, pa zovite je. Leontina, ajde, molim te. Evo ga. Aplauz, ljudi moji. I sada polako ustanite. I pokazujte rukama. Može. Svi tramvaji, kamioni, šta žurite u koloni, oduzmite ga. Ajmo ruke. Da čujete nas. E sada vas čujemo. Svateca je do mole. Usporite gore škole. Kočite pred sebe svake. Čuvajte nam drage. Još jače. Saobraćajci belog grada, pazite nas ko do sada, nek oduzmu gas, vozači zbog nas. Svi što žure, mladi, stari, budite nam vi drugari, oduzmite gas, da čujete nas. I sada da vas čujemo. Čuvajte nam džake.